Zdravo svima, danas spremamo pitu sa sirom. Razbila sam dva jaja i umutila. Zatim sam dodala šolju brašna. U brašnu sam dodala pola kesice praška za pecivo. Možete dodati i so ukoliko vam sir nije dovoljno slan. Dodala sam šolju ulja i dve šolje jogurta. Ovo će mi inače biti premaz za kore ili fil. Svaku koru mazat ću ovim filom. Stavljam koru jednu preko druge i svaku mažem. Stavila sam 4 kore, ali vi naravno možete staviti 4-5 koliko god želite da ovaj rolad bude debeo. I naravno što više kora, to će rolad biti deblji i lepši. I poslednju koru premazujem ovim filom. S tim što na poslednju koru stavljam sir. Vidite kako to izgleda pri dnu. I onda pravim rolad. Premažem ga isto filom. Vidite kako sam ja isekla ove rolate na parčiće. Sve sam stavila da se peče. Evo je, gotova je moja pita sa sirom. Inače, ovo je omiljena pita u našoj kući. Spremam je za doručak, za večeru i nestane za tren. Obavezno je i vi probajte. I kada napravite, pišite mi u komentarima kako vam je ispala. Puno vam hvala, naravno, što ste gledali ovaj moj video. Ukoliko niste, obavezno se prijavite na moj kanal i pritisnite zvonce kako biste dobijali obaveštenja o novim videima. A do novog videa, veliki pozdrav!